Šta je to? A mama, pričaj sa mnom, mama. Ej, Ljubaj, ćeš da nam kažeš nešto? Ćeš da nam kažeš nešto? Kako kažeš ti? Aga? Kako kažeš ti? Ljubaj. Ej, Misa. Da. Baš da. Kaži, Ljubav. Kaži. Šta je, Ljubav? Imaš nešto da mi kažeš? Nije valjda da se ljutiš. Što se ljutiš sad? Kaži nam nešto. Kaži. Ajde ti to. Ivo. Dosta. Izgleda da se ljutim. Neću da pričam više. Ludi. Kupajte me da luckam. Jeli? Će beba da se kupa sada. Hoće da se kupa sada. Hoće Iva da se kupa. Jej. Što se ja ljutim. Bože. Ajde, jedan osmeh i da se kupamo. To nije osmeh. To nije bio osmeh. Hoće jedan osmeh? Nećemo da te mogu pretiramo. Dobro, Sara.